pa i ovaj nedeljni ručak sa nama i uz nas. Hvala vam na poverenju, hvala vam na privrženosti i hvala vam svima koji glasate za nekog od nas da opstanemo u ovom šovu i da nastavimo dalje takmičenje. Svi smo jednostavno željni kuće, doma, da, bez lažne skromnosti. Lepo mi je i dalje ono što mogu da kažem za sebe. Lepo mi je ovde, uživam, ničega u materijalnom smislu nisam željna. Zaista mogu da pohvalim i produkciju i naš catering koji se stvarno brinuo nama i kada je zdravlje u pitanju, kada je iskreno u pitanju, higijena i sve ostalo. Zaista nam je prelep u svakom smislu, ali počinju najbliži da nedostaju, počinje i kuće da nam nedostaje, što kaže Marko, eto 24. nedelja, počela sam sve više da se osamljujem, nisam se ja utišala, nego prosto počinju da nedostaju ipak naši ljudi sa kojima živimo ovoliko dugo. Prvenstveno bih pozdravila svoju majku po prvi put, ne znam kako zove, od 20 godina, od 30 godina i tako dalje. A zamislite mene sa 50 godina, prvi put sam ovoliko provela vremena da nisam videla majku, da nisam čula majku, da je nisam zagrla, evo sad će 6 meseci. Znači, ona mi najviše nedostaje i moj sin, hvala produkciji što mi je priuštila da toliko prijatelja čujem i vidim za moju slavu, eto pre dve nedelje za Svetog Jovana. Tako da sam tu bar mirna sa te strane, ali opet fali mi nedostaje. I pozdravljam te sina puno. Žala bi da se zahvalim butiku Lepote iz Okinom koji me je ovoga dana jutra i ofarbao i sredio Jasmina, divna frizerka koja se zaista potrudila i da me ofarba i da mi i napravili su mi pakovanje keratinsko. Botoks, pardon. Kako se gleda, pardon. Ispod oka sad. I hvala na tome. Zoka mi je sredila noktić i tako. Hvala i na divnim noktićima. Zaista je divan salon i družit ćemo se. Ne treba mi ja. Ja sam, nemam dlakica puno, tako da meni to ne treba, treba mi jedan pedikir. Hvala za svemu, družit ćemo se i posle svega ovoga. Butik Lepote, Knez Danilova 56. Pozdravila bi moj butik, butik Gagu u Batajnici, kod kojih kupujem najlepše stvari. Evo, poslali su mi par poklona i čiznice i tunikice i nakit. Hvala vam i jedva čekam da vas vidim, da zagnjurim u rafove i u Batajnici u Pazovi. Zahvalila bi se mojim klincima, ja ne mogu da zovem obožavaoci i fanovi, to su moje devojčice i moji dečaci koji me verno prate, moju adminku Tamaricu i Ninu koje su mi doneli slatko od šumskih jagoda. Hvala vam na tome i ostalim slatkišima i nakitu. Zahvala bi se i moja Aleks koja je sinoć bila u studiju, donela je punu kesu mandarina, kasnije ću vas poslužiti, dragi drugari, i donela je puno bombona, mentol. Sin mi je donao stvarčice i tako dalje. Večera smo nominovani. A to ćemo kasnije da pričamo u Gore. To ćemo kasnije pričati. Znači, da ne bih još više posebno izdvajala. Znači, svu braću i sestri, mog Bobanu i Bojanu, svu i ostale, puno nas ima braća i sestara, Bogu hvala, drugara, prijatelja, moju Jasnu, moju Brankicu, moju Nadu Zrmenju, sve moje prijatelje od srca pozdravljam. Nek vam je prijatelj na ovaj dan. Ko je želo, ko može, ko je u mogućnosti, ko želi dalje da me gledaju u ovoj 24. i svakoj sledećoj nedelji. Glasajte, naravno, za mene. Prva sam otvorila vrata ovog doma, ušla u ovu kuću i evo me, još uvek sam tu. Lepo mi je i dalje. Volim vas puno. Volala bih da čujem jednu divnu pesmu. A ta divna pesma, otpevać mi je Čupa, nadam se ako je raspoložen. Za tebe Vesna sve. A pesma je... Mi smo generacija. Pesma je naša južnjačka, onako prava, puste pare proklete. I da pozdravim, Bađija koji je snimio ovu prelepu pesmu, Ljubi sestra. I da se samo obratim, pošto mi je poručio Željkov tata, da ga pozdravim puno. Nisam se ja utišala, niti smirila i nisam ja ni jednu devojku, samo jednu devojku sam ovde prozivala za njeno ponašanje tako kako jeste. To je Ružice, vi to dobro znate. Za sve ostale devojke, znate i vidite kao moje ponašanje prema njima. Volim kad su lepo izazovno obučene, kada se lepo ponašaju. Tako da nemojte kriviti moje reči, glupo je. A to što ste spomenuli da ste bili, da ste me gledali u
Beogradu se eksplozije predstavi i kada sam i u Velikim Halama igrala, to je prelepa predstava, kabare, musical. I drago mi je što ste bili moj fan kada sam bila lepa, mlada, zgodna i seksplozivna, ali i tu kasnite, dragi, kako se tata zove? Nebojša. Dragi Nebojša, ja sam o tome pričala pre 5,5 meseci, tako da ništa novo i senzacionalno niste rekli. Da, da, kabare. Imala sam glavnu ulogu posle Suzane Mančić i Julijane Terek, nasledila sam glavnu ulogu. Ljubim vas, volim vas sve, drage prijatelje, širom sveta, tako vam ja sretan. Nenade, ajde da imaš ti još da se obraši, da nisi se obratio, Brandon se nije obratio, imamo malo da mi je sjeća. Ja, toliko govora, znam da nemam prostora.